Poštovani gledalci, mi nastavljamo dalje sa našom emisijom, a evo jedna vesti na kojoj ćemo se nadovezati moj gost i ja. Produžavanje prava na dečiji dodatak, ali i izjednačavanje prava žena u trudnoći koje su zaposlene na neodređeno i koje rade pod ugovorom, samo su neke od novina koje predviđa radna verzija nacrta zakona o finansijskoj podršci porodicama sa decom, kaže ministarka bez portfelja zadužena za demografiju i populacionu politiku Slavica Đukić-Dejanović. Meni se pridružio gospodin, kao što sam javila, gospodin dr. Vanja Milošević, ginekolog akušer u GAK-u, Narodni front. Dobro jutro i dobro mi došli, gospodine Miloševiću. Dobar dan. Kako ste? Dobar dan. Može i tako. Dobro. Dobro. Evo, gospodine Miloševiću, ono što smo vi i ja nekako prokomentarisali, evo gde je smeštena ovakva vest, onako prilično malo prostora za jednu ovako važnu stvar. Nažalost, ta negativna demografska stopa prosto čini mi se da iziskuje mnogo više pažnje i mislim da smo svi pomalo krivi što se tako jedna velika stvar, evo i sami vidite gde nalazi. Znate, medije su preplavljeni razno raznim naslovima i događajima, a ono što je od suštinske važnosti za nas i kao narod i kao državu se neretko u dve, tri rečenice nađe, to otprilike i odslikava ono što i jeste razlog zbog čega mi, verovatno, ako se ne uzmemo u pamet, ako se ne preduzmu neke vrlo energične mere, plašim se da naša budućnost i nije tako svetla, jer demografski podaci pokazuju da bi već tamo negde 2035-2037. godine broj novorođenih beba bio onako što bi se reklo na izdisevi. Naime, 1950. godine, juče sam čuo podatak, jedan frapantan podatak, 1950. godine u ovoj Srbiji se rađalo 160.000 beba. U 2016. godini taj broj je manje od 60.000. To je stavka od 100.000. Ako uzmemo da je prošlo manje od 50, pa oko 55 godina, to je u nekom vremenskom okviru 0,00 sekundi. Plašim se da za narednih 55 godina nam se ne desi nešto na što svi upozoravamo da bi moglo da bude vrlo kritično, ako ne i alarmantno. Pa mi se s toga čini da jedna od najvažnijih tema koju su prepoznali i Srpska akademija nauka, koju je prepoznala i crkva kao jedna ustanova koja se još uvek veruje, mi kao struka. Mislim da bi mediji morali tu da odigraju upravo odlučujuću ulogu, jer afirmacija roditeljstva i afirmacija rađanja bi trebalo da bude osnov da se krene od nečega. Gospodine Milošević, ja sam baš juče razgovarala sa nekim mladim ljudima i pričali smo o tome zašto se ne odlučuju da stvore porodicu kad je vreme, eto da tako kažemo. I onda, kako su nekada naše bake, vi ste o tome često govorili, rađale i po 10 dece, a sada ne možemo da se odlučimo ni da rodimo, tačnije da rodimo ni jedno dete. I ono što sam čula, nekako mi je baš onako zaparalo uši, jeste pa da, ranije ljudi nisu imali šta da rade, nisu imali internet, žene nisu radile, bili su manje okupirani nekim drugim stvarima, pa šta drugo da rade, imali su tri programa nego da sede kod kuće i da rađaju i čuvaju decu. Da li je moguće da to može da nam bude, ja se družim, mislim, isključivo sa zdravim i normalnim ljudima, ali sa druge strane, eto, čuju se i takve neke poruke. Je li moguće da dozvoljavamo da nam takve stvari uništavaju budućnost, porod, ono što je najvažnije? Pa plašim se da jest, da smo postali previše sebični. Znate, loša ekonomska situacija je nešto što traje ovde u ovoj državi već par decenija. I nisam baš sklon da će se nešto po tom pitanju i brzo promeniti, ali to sigurno nije razlog da se mladi, a pre svega pričamo onima na kojima počiva budućnost ove zemlje, ne odlučuju ili kad se odluče, odluče se vrlo kasno ili se odluče da to eventualno ostvare kao jedno dete, pa mi se čini da je time cela priča zaokružena. Naime, prvo, u pravu ste, mnogo žena se odlučuje na to potomstvo u nekim
poznim godinama, tako da je i rizik za iznošenje te trudnoće samim tim mnogo veći. Ono što je još uvek još zabrinjavajuće i one koje ostanu gravidne, trudne, neretko se odlučuju na prekid trudnoće tim veštačkim ili nasilnim putem, tako da je situacija još gore. Ali da ne bi bili onako pesimistički, da ja uvek volim da o ovakvim temama pričamo afirmativno, jer prosto mislim da ne bi doveli situaciju da ljudi sada kad gledaju ovaj program promene kanal, jer znate, u velikom broju slučajeva vi neki problem ne možete da rešite nikakvim zabranama, nikakvim dekretima, ja to stalno govorim, nikakvim nekim merama. Vi možete da postaknete. I drago mi je što je jedna od tih mera posticajna. Prosto vi ne možete ništa da i uradite, osim da postičete taj, znate, ima još jedan užasan podatak od koga kao da svi beže. Vi imate prosto jedno desetak opština gdje ne možete iz prostog razloga da te pronatalne mere sprovedete, jer tamo nema ko da rađa. To su napuštena sela. Prosto postoje čitavi prostori u Srbiji gdje je prosek godina preko 50. Vi svi da hoćete te čak mere ne možete da sprovedete. Drugi, imate škole koje se gase. U prošle godine preko 300 osnovnih škola se gasi. Tako da, osim tih posticajnih mera, mi plašim se da dugoročno i ne možemo nešto konkretno da uradimo. Ali onda i kada se desi ta trudnoća, ajte da toj trudnoj ženi, njenoj porodici, a pre svega njoj omogućimo da tu trudnoću izgure, iznese, kako mi to volimo da kažemo slikovito, bez velikih i trauma i čekanja. Znate, skoro da je sada svaka trudnoća, makar u startu se i naziva pogrešno, visoko rizično, pa i to je jedan od razloga zbog čega se možda i žene onako plaše, i verovatno jedan od razloga je zbog čega se odlučuju da to potomstvo nekako dođu u nekim zrelim kasnim godinama. Možda su i ti strahovi koje mi stalno namećemo, da ne mi kao struka, ali kažem i mediji i prosto atmosferu u društvu, hajde da to nešto popravimo, jer znate, momak prijedom rekao, kada bi se sadašnja žena odlučila da rodi dete, ona bi rodila pola deteta kada bi to odlučila, a ona odlučila o tome. Jer jeste ekonomska situacija tako kakva jeste. Jeste da je misiona imenica i kad se završi sada sve to sa trudnoćom pa dobijete i zdravo i lepo dete, tek onda počinju problemi od onih birokratskih, administrativnih do onih najosnovnijih kako su bukvalno ovo, podizanje tog deteta, upis u predškolske ustanove, vakcinacija. Znate, sve se čini kao da neko namerno otežava nešto što je u poprilici stvari najuzvišenije i najveći dar. I često oni koji pokušavaju da to potomstvo nekako dobiju, mnogo više cene to od možda mi, nas, drugih koji o tome često pričamo nekad u rukavicama, nekad sa nekom primesom gorčine. A to je sve ono što naš narod možda ili neće da čuje ili slabo čuje. Evo da vidimo ko nam se javio danas. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, pozdrav. Pozdrav vama, Tamara i vama. Hvala. Izvolite. Pozdravlja ga Čika Vlajko, on zna ko je Čika Vlajko. A pitam Vanju, šta misli, kako zasnivati porodicu kad 40 do 50% ovih mladih koji već imaju 28-30 godina nemaju posla. I ova statistika koja govori da su maltene 12% zaposleni nije tačna, jer većina mladih ne radi ili odlaze u inostranstvo. Kako podizati to potomstvo? Kako će mladi da se odluče na rađanje kada nemaju mogućnosti da odgoje to dete? Da li znate da je u Osini Crna Trava rođeno prošle godine 8 beba, samo 8 beba? I tako je ceo jug Srbije, čak i centralna Srbija ostaje pusta.
Jeste, da. Hvala vam što ste se javili. Veliki pozdrav za gospodina Vlajke, strašno mi je drago što se javio, ali eto, možda sam ja na samom početku rekao nešto što je, bar mi se čini, moto cele te, tog izlaza iz tog tunela u kome se nalazimo, to je taj sebičluk. Pa nisam siguran da je i našim babama i dedama bila situacija, Bog zna kako bolja, znate, bili su ratovi, bio je tifus, bila je ozbiljna glad u pitanju. Znate, za kilo soli se išlo 20-30 kilometara. Pa su opet te naše bake i ti nekako uspevale da se izbore sa tim. I sad, znate, ono, jeste, situacija je takva kakva jeste. Sve mi se čini da ste u pravu, ali opet čini mi se da, znate, kada se odluči, kada se mladi bračni par odluči na potomstvo, to jeste izgleda kao veliki podvig. A nešto, eto, nažalost, došli smo možda u takvu situaciju da pričamo o podvizima. Žena koja je rodila već tri deteta se često gleda kao crna ovca u društvu. Skoro sam imao divnu priliku i čast da upoznam ženu, vrlo mladu, vrlo pametnu, koja je 11 dece. Znate, to je raritet. To prosto ono, verovali ili ne. Ona, osim što izgleda tako fino i prijatno, ja mislim da su je ljudi gledali kao da je pala sa neke druge planete, pa ljudi, naše bake su, ili ajde, prabake, su toliko radili, to je bila normalna pojava. Šta se to desilo u našem mozgu, našoj svesti, da smo mi nešto što je bio princip, što je bio stil života, što je bio način kako su, da smo od toga lako odustali, da sad ovo što hoćemo da sve sredimo, da se žena materijalno obezbedi, da ne zavisi od supruga. Ja često kažem, mislim s pravom, da je i pitanje rađanja nije samo pitanje žene, da je to pre svega pitanje muškaraca. I nekako sam ubeđen da svaka žena, ako je u sebe i iza sebe ima jednog ozbiljnog i pravog muškarca, da je to u stvari najveći benefit i da je to najveću korist koju mi muškarci možemo da pružimo ženama, tu sigurnost i taj osjećaj da stojimo iza nje, a onda je sve lakše. A pritom ne mislite na materijalnu sigurnost, već na između ostalo. Materijalna ide uz to, ali mislio sam na onu sigurnost, znate, sada kada bih elaborirao ovo što je gospodin Vlajko, a sve je u pravu, pa vi imate sada jedan drastičan porast razvoda. Pa šta to znači? Da sada tek onda žene neće da rađaju. Znate, to je, kažu da je svaki razvod trauma za ženu posebna. Da ne pričamo o svemu ono što nam se provlači, pitanje tih epidemija, malih boginja. Ja mislim da sada, posle takvih priče, gledam ovaj naslov, pa skoro da ne znam kako bi posle tog naslova jednoj ženi mogu afirmativno da pričam o trudnoći kada ona vidi da je neko dete od 3 meseca dobilo male boginje od kojih može da izgubi bebu. Mislim da je problem mnogo ozbiljan i plašim se da ga mi rešavamo onako parcijalno od slučaja do slučaja. Čini mi se da nismo svesni toga da evo, ja nisam nigde vidio na naslovnoj strani ime i sliku te žene koja je rodila 11 živih zdravih. Ali znate, to su prelepa deca, onako jedna drugom dušiju. Ali zato imate svaki dan naslove neke koji svima nama smete, ali niko kako... Kaže, niko neće s tim da se uhvati u koštac. Ajte jednom da vidimo na naslovnoj strani takve afirmativne slučaje. Sve su neke tužne, neke grozne vesti. Kao da novine i mediji samo to žele. A u ovoj zemlji, čini mi se, ima toliko pametnih ljudi, toliko pametnih žena, toliko dobrih porodica koji mogu da budu primjer. Ajde da tako nekako razmišljamo. Ja skoro da ne vidim rješenja ako se svest ne promeni kod nas. Svi mi možemo da donesemo i da se sformira taj demokratski savjet. Vi morate da uključite ljude koji su stvarno iskreno posvećeni tomu, koji ličnim primjerom to pokazuju, koji izgaraju u toj želji da nekom pomognu. Kažem,
Znate, neću da pričam o lošim svojim kolegama, jer 95%, jer se ogroman broj mojih kolega, ali ne samo kolega, nego opšte zdravstvenih radnika, radi savjesno i odgovorno. I nemojte da onda mi treba da otprilike vadimo fleke za ono što se dešava u državi. Da je sad pitanje da... Znate, sad ljudi nemaju poverenje u nešto što se zove institucija, doktor. Vi sad već u startu sumnjate na ono što vam kaže pedijatar. Znate, u naše neko vreme nije se postavljalo pitanje da li treba ili ne treba se primiti vakcine. Ja to sam jedno baš u ovoj emisiji rekao slikovito, 70. godina kada uđe doktor na neki stadion, ustane ceo stadion pa aplaudira, sad su neki drugi doktori zauzeli neke pozicije pa se tu priča u nekim neafirmativno, nešto o nečemu lošem, o sumnji u to da li treba ili ne treba. Znate, struka se još i najmanje pita o nekim vrlo krupnim i velikim pitanjima po sve nas, jer znate, pitanje zdravlja nije samo pitanje vaše, moje. Kada dođe ovako neka situacija kao što je epidemija, onda tu skoro da više nije ništa bitno. Znate, vi onda gasite požar benzinom, otprilike. Da. Imamo nekog na telefonskoj vezi, ako se ne varam. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. U programu ste... Dobro, niste bili strpljivi. Da, gospodin Milošević, evo kada smo pričali o tim nekim olakšavajućim, odnosno otežavajućim okolnostima koje su često izgovor za rađanje dece, hajde da popričamo o tome šta je bolje u odnosu na period kada su rađale naše bake i prabake. Da se podsjetimo koliko je bilo teže odgajati, podizati dete, pa da krenemo od nekog banalnog primjera, a to su te pelene, koje su nam sada, recimo, sve mnogo dostupnije, jel tako? Nema više ono gotku, vavanja, možda ima u prvih par mjeseci, ali nakon toga ne. Za početak to, a onda, hajde ja to da priču, taj afirmativni deo priču. Divno ste primetili, pre 30 godina, u stvari 20 kusur, ja sam negdje imao predlog da te Pampers pelene čujene, jedan je proizvođač, pa da ne ispred da ga hvalim, imam ih sad na tržištu mali milion, su bile mislone imanice za skoro većinu roditelja. Znate, nešto što je u osnovi pamuk i papir, vi pravite od toga jednu ogromnu industriju. Moj predlog je bio da to bude na rafu svake bolje sabevene prodavnice, jer bi to koristilo uglavnom žene kojima to treba. Znate, onemogućite bilo kakvu manipulaciju njima. I onda su se odmah javili dušebrižnici koji su govorili da bi to možda mogo da uzme neki deka ili baka. Ja sam bio srećan da oni to uopšte i uzmu, pa čak i da podnesu svojim unicima, što je bilo vrlo simpatično. Ali kaže, upravo ste, sistem, prosto način života ide tako brzo da se sve čini da se olakša i ta trudnoća, a i porođaj nakon trudnoće, podizanje i u periodu od dojčeta vi sad imate mali milion stvari koje roditeljima pomažu da to odgajanje bude kud i kamo lakše nego što je bilo našim roditeljima ili tek našim bakama. U osnovi, pa naše bake su se većina od njih porađali ili kući ili često kažem negde u njivi na radnom mestu, ovaj retko, koja je od njih imala trudničko bolovanje, pa porodinsko bolovanje, a da ne pričamo o epiduralu i ostalim. Mislim, sve su to pogodnosti i sreća da je tako, da, znate, medicina je toliko već su napredovala, evo, divno ste primetili taj epidural, kada god je postavljena medicinska indikacija, vrlo je lepo i lagodno, komotno za ženu da se porodi bez nekih velikih bolova. Sve se ide u smislu olakšavanja nečega što je u osnovi prirodan proces. Mi sve možemo da uradimo, ali ne možemo da ležemo za neku ženu, ne možemo da rodimo za neku ženu. Mislim, sad se malo ja šalim, ali ceo proces je i organizacija posla se sada nekako, ja mislim, pojednostavljuje da ženi bukvalno ta trudnoća, osim što mora da je izgura i mora da se porodi, sve ostalo olakšamo. Postoje čitava paleta dijagnostičkih postupaka koji čak na sumnju eventualnu, a to mi često pričamo u emisiji, koji mogu da i te sumnje otklone. Znate, imate i invazivne i manje invazivne. Čak se
u zadnje vreme pojavljuju neinvazivni test. Znate, vi jednim običnim davanjem krvi možete da otklonite sumnju na genetske promene kod deteta, na fenotipski oblik. Znate, imate veliki broj promena koje možete u samom startu, u samom začetku da otkrijete, što je jako dobro. Znate, na to nisu naše bake mogli da računaju. Prosto ta prenatalna dijagnostika je toliko daleko otišla, posebno u ginekologiji, da skoro nam se čini strašno kada se u 21. veku desi da se žena iznese neki Downov sindrom ili neku drugu promenu. Znači, medicina je toliko napredovala da čini mi se da taj strah od takvih slučajeva je neopravdan. Znači, prosto postoji prenatalna dijagnostika kao i svakoj ženi. I znate, trudnoća je ogroman strah pre svega kod žene. Pre svega za to potomstvo. Čak mnogo više nego za svoj život. Trudnici, moramo to da priznamo, su nekako, čini mi se, 4-9 meseci u nekom strahu, u nekoj zebnji, u nekom nespokoju. I na nama ginekolozima da ih oslobodimo tog straha. Jer one stalno misle da li će sve biti u redu, pa da li će sa porođajem biti sve u redu. I sad moramo da budemo vrlo realni. Broj komplikacija, broj smrtnih slučajeva, broj težih oblika porođaja je skoro sveden na promile. A broj porođaja je takav da mi kao, recimo, tercijalna ustanova, to su brojevi koji su iznad 25, pa čak nekad i 30 porođaja. I u takvom obimu posla uspevamo da taj kvalitet održimo i ponosni smo na to. I sad ono što je vrlo možda simptomatično i što mi treba da nekako, kažem, promenimo svest kod tih naših trudnica, uopšte kod žena koji imaju potrebu za lekarom, da u tim domovima zdravlja rade jako kvalitetni dobri doktori, da ta primarna zaštita bude ona prva barijera. Znate, često smo mi prenatrpani poslom koji sam siguran da lekari u domovima zdravlja mogu da obave kvalitetno kao i mi. Tako da i ovim prilikom apelujem svim trudnicama, obraćajte se svojim lekarima u doma zdravlja, to su vrlo kvalitetni odgovori. Ja to ne kažem zato što sam solidan s svojim kolegama, zato što je stvarno to istina. Iskoristite to njihovo ogromno znanje, to njihovo ogromno iskustvo. Pa mi smo čak i sreći, ja to smem slobodno da kažem, što ogroman broj trudnica i porođaja i protekne prirodno, bez ikakvih naših velikih asistencija, i to je sva sreća. Tako da te slučajeve koji su, kažem, fiziološki, prirodni, pustite da to doktori iz doma zdravlja, da samo onda kad su komplikovani, kad je to neka visoko rizična trudnoća, da takve žene dolaze kod nas na kliniku i na institute, jer ćemo onda moći da se upravo usredsredimo na te žene, da ne gubimo i mi i energiju i vrema, kažem, na neke probleme koji u stvari nisu probleme. Da. Dobar dan, poštovanje. Alo. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, Petrović iz Beograda. Izvolite. Hvala za uključenje. Samo da kažem jedno. Ja sam razgovarao x puta sa vašim kolegom Ratkom, čini mi se da se zove. Jeste, Ratko Femić. Te priče što svi pričamo i pričate i vi i mi u narodu, to je prazne priče. Naš narod ne zna šta hoće. Naš narod prvo mora da se oslobodi komunizma. Naš narod ne sme da viče, kao što nas plaše političari, plaši nas ovaj, hoće nas onaj. Mi moramo da srušimo mit Josipa Broza i komunizma i da postavimo javne tribine za vraćanje monarhije. Javne tribine. Jer monarhiju je proterao Hitler, a zabranio Tito da dođe. I mi vidimo od raspada Jugoslavije, koliko godina prošlo, svaki dan sve gore. I naši stručnjaci na televiziji pričaju uvek priče koje i mala deca znaju. Da, hvala vam što ste se javili. A da vam kažem nešto, nisam siguran ni da nam baš, ni da sada ne ulazim u politiku, da nam politika baš određuje to kako ćemo da živimo oko nekih velikih, možda globalnih stvari. Ali ovo, da li ćemo
U svakom slučaju, vrlo je bitno da li imamo taj ekonomski, materijalni potencijal, ali želja da imate potomstvo, pa neće valjda da zavisi od toga da li je Tito ili je kralj u državi. To su vrlo individualne stvari. Ja se samo ne želim da se bilo kad osvrćem na politiku, jer prosto pripadam profesiji koja ne treba i ništa da traži u politici. Ovo nisu političke teme, ovo o čemu mi pričamo je goruća tema za koju mislim da su svi lično zainteresovani i od koje na kraju svi imamo lične koristi. Ja ne mislim da se ovakve stvari i treba da se koriste u te dnevno-političke svrhe, a često se svedoci smo zloupotrebljavaju. I još nešto što bih stvarno hteo da istaknem. Možda jedan ozbiljan razlog zbog čega se mi i ne rešavamo ovakve probleme, zato što su rešenja ovakvih problema na dugom štapu. To nisu rešenja koje mogu za pola godine, godinu dana da daju efekt. I možda se, čovjek je upravo, možda se političari prosto beže od ovakvih gorućih tema, zato što su ovo sistemska rešenja koja sada sve da krene kako treba, pa prve plodove ćemo tek za 20-30 godina. Znate, nešto što su u Rusiji uradili 2007-2008 godine, tek sada dolazi na naplatu, tek sada taj boljitak se osjeća. Da, nažalost, naše političari nekako nemaju vremena da čekaju, nego lakše raskopati ulicu pa je ponovo asfaltirati nego se pozabaviti nečim. Vi na ovim temama ne možete ni da izgubite, ne dobijete te, ali možemo svi da izgubimo i možemo svi da dobijemo. E, to je ono osnov toga. I sad, i trebate da imate sigurno se ljude koji su apsolutno posvećeni tome, ko rekao sam, koji svojim ličnim primjerom, koji svojim imenom, svojim stručnošću mogu da garantuju to što priču. Slažem se da te tribine i juče je bila jedna prelepa tribina u okviru parohijskog doma rođenje predstavlja Bogorodicu Zemunu, gde je bilo preko 300 žena koje su došle da čuju, to sve mlade žene. Znate, onda vi shvatite da bez obzira na internet, bez obzira na društvene mreže i način komunikacije, žene hoće da čuju informaciju iz prve ruke od nekog ko je tu da im da, to je u najčešće stručno lice, doktor. I ja još uvek imam tu nadu i iluziju da se doktorima veruje. Da kažem, ženama iskoristite to, jer svaki slučaj je za sebe. Verujte svojim lekarima, verujte svojim pedijatrima kad su deca u pitanju. Znate, po prirodi stvari, to je možda još jedina profesija koja nije onako devalvirana, mada kako vreme ide, plašim se da će i to biti pod znakom pitanja. Ja mislim da je to internet lečenje doprinosi. Pa da, to je ono kako se drugarice leče, pa onda ona to na svom slučaju primenjuje. To je ponekad najviše. I onda te poluinformacije, savjeti koji nisu... Znate, svaki lek, kao što može da bude u osnovi dobar, ono može ako nije odgovarajući, može da bude da donese više štete nego koristi. Pa čak i kafetin, koji nam se čini kao... A te kanogice. Da, da, da. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan, u programu ste... Dobar dan i poštovanje. Poštovanje, poštovanje šarmantne voditeljke koja me više ne prekida, Mirjana Katić iz Zemuna. E, poštovanje, kako ste? I jako mi je drago. Dobar dan, doktore Vanja. Dobar dan. Mi smo se često čuli kad je Neša vodio emisiju. Drago mi da sam se uključila. Kao prvo, mnogo toga činite za žene. Ja sam Zemunka, pripadam primarno Šilerova, imam divnog ginekologa i redovno idem na kontrole. Skrining koji su obavljali pre 2-3 nedelje, sam čerku konačno upisala i sramota je da žene 35 godina ne idu na kontrole, pa ni zdravstveni radnici ne idu. Međutim, ja zaista pozdravljam i ove donacije za vantelesne oplodnje, mnogo toga se poradi. Sramota je da žena kaže 20 godina nisam bila kod ginekologa. Mogu li da vas zamolim nešto da mi odgovorite? Za zadnji godinu i po dana 6 ultrazvuka, 7 sam radila. Radila sam eksperimentaž u prošle godine koja nije uspela. Nijedna nije prelazila vrednost 7,4. Kako je vaše mišljenje? Da li opet da ode na eksperimentaž ili ne? Ja imam 68 godina i mislim da ta vrednost nije nešto frapirajuća, ali kad se uradi, ono se ponovo ponavlja. Hvala vam. Prijatno i doviđenje. Hvala i vama što si javili. Sam nisam razumio kako nije uspela kiretaža, da li kao... Dobro, pacijent, gledateljka je već otišla svoje. Znate,
ta hiperplazija endometrijuma je najčešći razlog zbog čega se rade te eksplorativne kiretaže, jer svako krvarenje u menopauzi podrazumeva da se uradi upravo ta predviđena protokolom medicinskim eksplorativna kiretaža i da se taj materijal pošalje na histopatološku pretragu. U odnosu na to kakav je histopatološki nalaz bio, ja bih mogao da kažem da ili ne. U odnosu na ultrazvučni nalaz, mi u principu posle 8 mm predlažemo ženi da se uradi eksplorativna kiretaža, jer kaže možda je bolje uraditi dve eksplorativne kiretaže nego da vam se provuče, jer vi imate slučajeve karcinoma endometrijuma koje ne možete da diagnostikujete bez te histopatološke potvrde. Tako da, moj savjet, verujte, drago mi je što je gledateljka potvrdila da veruje svojoj doktorki iz Šilerove, su to vrsne doktorke i ako doktorka odluči da treba da se uradi eksplorativna kiretaža, ona će vas poslati kod nas i mi ćemo to uraditi. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Ovdje je gledateljka vaše televizije i komplimenti za vaše goste, a posebno danas za vašeg gosta, doktora Miloševića. Ja sam htjela njemu da postavim jedno pitanje. Imam 65 godina, nemam nikakvih problema. Ali išla sam nekoliko puta na preglede kod domova zdravlja, nisam uopšte zadovoljna njihovim ponašanjem i uslugom. Tako da skratim priču, neću sada da pričam o tome, ali bi voljela da mi zakaži da li uopšte je moguće kod njega da dođe na neku konsultaciju, na pregled. Možete, kako da ne? Mi smo svakog dana otvoreni. A kažete mi na koji način, kako mogu da dođe? Samo dođe se, samo utorkom i četvrtkom radim ambulantu. Utorak i četvrtak? Da. U toku dana. U toku dana. Hvala vam puno. Hvala i vama. Da, tu ste uvek zaista da pomognete, da date savjet. Evo, ja znam iz ličnog primjera da, Vanja, vi ste dostupni 24 sata. Da, ali i većina doktora je, da ne grešimo dušu, možda i mnogo požrtvovanije od mene. Ovo je sad... A što ste skromni tako? Pa nije, stvarno hoću da istaknem, to je da ogromna većina medicinskih radnika savjesno obavlja svoj posao i verujte mi, ova zemlja ima sreću što ima još uvijek takve doktore. Ja se i po tom pitanju plašim šta će biti za 30-40 godina, znate, odliv tih mladih lekara i uopšte kadar koji se školuje nekako mi ne uliva sigurnost i poverenje. Mislim da je i to jedan od ozbiljnih problema sa kojima mi možemo da se susretimo, na koje mi ukazujemo, jer ja to ponekad u šali kažem kada mi ovi maturi sad odemo, šta će se dešavati. Znate, naša deca treba da budu u pravom trenutku zainteresovana za posao koji po prirodi stvari nudi jednu ogromno zadovoljstvo, to je da pomognete nekome. On često nije skopčan sa tim materijalnim statusom, a naši klinci, ja to kažem, onako se kojete, uvek su im uzori neki drugi ljudi, neki koji možda lakše dolaze do nečega. Ovo je jako mukotrpan posao, ta naša dežurstva su ozbiljni stresovi za sve nas. Ali znate, to zadovoljstvo koje ovako dobijete kad vam se neko javi na ulici, prepozna, pa i u studiju, to je nešto što ne možete ničim da uporedite i to je u stvari najveća naša nagrada. I to je ono što sve nas nekako i tera da radimo ovo što radimo i u ovakvim uslovima. Jer, znate, vrlo je teško da pričamo o zdravstvu na način kako bi mi hteli da se organizuje. Jer, znate, je to neka velika reforma? Ozbiljna reforma, ja to slobodno smijem da kažem, jer svi mi koji smo u zdravstvu smo na najbolji način upućeni šta nama treba i, znate, kad hoću da vam pomogne, ja vam pomognem na način kako vi mislite da vam treba pomoć. To je pomoć prava. Znate, ja ne pričam o tome da retko koja naša zdravstvena ustanova zaslužuje i ima ono što bi trebala da ima kao zdravstvo. Pogledajte, ja to uvek kažem, pa se ljudi možda malo onako, kako izgledaju banke, kako izgledaju osiguravajuća društva, kako izgledaju neke ustanove koje su po prirodi stvari mnogo manje bitne za ovu državu i za ovaj narod.
Znate, vi kad uložite, ja sam čovjek koji voli stvarno da i u nečem lošem vidim nešto dobro. Kad je bila priča oko tog demografskog savjeta, pa su čak i slikovito govorili u nekoj opštini Iriksu pomogli se 17 bicikla patružnim sestrom. Pa i to je pomoć neka, znate. Ali smešno je da mi pričamo u takim relacijima, a onda, znate, vi pročitate vest da neko tamo iz ne znam čega ima 75 miliona. Mislim, pašim se da takav čovjek baš nema dimenziju ovo o čemu ja sad pričam, da hoće nekom da pomogne i da mu je hvala dovoljno. Ali, dobro, ja sam ubeđen da je ovaj narod naš najbolji, ne kažem to bez veze, da zaslužuje ovako zdravstvo. Ovo što nam se dešava, to je svima nama otežavajuće. Svi mi imamo i stare roditelje kući, imamo potrebu za pedijatrima, imamo potrebe za ginekolozima. I tako da kad vam se čini da vas to negde neće, bez obzira na količinu para i statusa koje imate, uvek vam treba ponekad neka usluga tipa, ne daj Bože, urgentnog centra, pa pedijatra, vakcinacije, ginekologa. Tako da kad ulažete u zdravstvo, vi u stvari ulažete u sebe, za sebe radite. I divno je primetila gospođa, mi nekako i funkcionišemo po pitanju ti nekih donacija. Svaka čast tim ljudima, tim velikim firmama koje odvajaju, kažem, za to zdravstvo, jer ulaganje u zdravstvo je ulaganje u sve nas. Da, Vanja, evo kada govorimo o mladim ljudima, dešava se danas, ne kažem da mnogi mladi ljudi koji se odlučuju da upišu medicinsku školu za početak, a kasnije fakultet, već idu sa tom nekom namerom, ja ću evo završiti medicinsku školu i kao medicinska sestra ću otići u Nemačku da zarađujem platu od 2.500 evra. Već u periodu od 15 godina takva nam je svest, to nam se plasira, tako, u Nemačkoj traže se medicinske sestre i tako dalje. Već ti mladi ljudi koji svakako svojim pozivom žele da pomognu, ipak u glavi imaju prvo da treba da odu iz Srbije. Sva sreća je da većina sestara koje, ja to odgovorno tvrdim, ostaju u ovoj zemlji i mi samo možemo da zamislimo šta bi se desilo kada bi te sve sestre otišle u inostranstvo povedene ovim materijalnim razlozima. Znate, moje sestre dežuraju za manje od 350 dinara noć. Se zamislite, kada vi za istu takvu posao koji radite pod mnogo boljim uslovima, sa mnogo manjim obimom posla, sad sam spomenuli ste sestre, ali verujte mi, skoro da ponekad nismo svesni koliki deo posla one obavljaju, one budu desetostruko više plaćene na nekoj drugoj strani, onda vam se postavlja pitanje zašto to ne možemo ovdje. Ja ne mogu da verujem da u ovoj državi ne možemo da rešimo pitanje, ne moraju sestre da imaju platu kao u Nemačkoj, mogu da imaju otprilike kao što imaju u Hrvatskoj ili Sloveniji, pa je to sasvim dovoljno. A ovim posao je isti. Znate, vi da bi uredili jedan sistem, jednu državu, vi morate da postavite ozbiljno stvari na pravo, ih nazovete pravim imenom. Ne možete vi da očekujete od tih budućih medicinskih sestara da će da radi celu noćnu smenu, recimo u nekoj bolnici tipa Svetog Save, da tamo menjaju one guske, da imaju infektivne pacijente, da čak i svoje zdravlje pre svega izlažu i da to rade za 300-350 dinara, jer to počne da bude smešno. U ovoj državi mora da se krene od nekih vrlo energičnih reformi, a to je da pa time ćete i rešenje pitanje korupcije i svega ostalog rešite. Znate, ne treba da bude sramota da jednoj dobroj medicinskoj sestri platite adekvatno, zato što će sutra možda vaša majka ili vaša tetka ili vaš otac doći u situaciju da ona vrši tu negu. Znate, mi smo imali i predmet nega pacijenata, koja je vrlo bitna, mi doktori to znamo. Ali ima milion stvari, kažem, ponekad su emisije vrlo kratke da pričamo upravo i afirmativno tim sestrama koje danonoćno brinu o svojim pacijentima. Znate, za jednu ponekad smešnu nadoknadu. I nikad ja nisam vidio na naslovnoj strani neku medicinsku sestru koja je otišla u penziju skromnih primanja, koja je tolike pacijente odnegovala, ali zato vi naslovne strane imate svega i svačega, i reality programa i nečega što ne zaslužuje, verovatno. Onda ne može niko da me ubedi da to ne može da se promeni.
ali samo je pitanje volje, iskrene volje. Iskrene volje da hoćete da pomognete svom narodu na jedan adekvatan način. Onda to uradite vrlo onako ozbiljno, jer te sestre, možda njima to ništa ne bi značilo u nekom materijalnom smislu, ali neko ipak ceni to što, znate, to što ona iz nekog jako teškog dežurstva izađe, pa ima dvoje dece kući, pa razmišlja o njima, nekim gradskim prevozom se vozi više od 45 minuta. Onda opet dođe i savjesno obavlja svoj posao. Vrlo, vrlo. Da, da. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Poštovanje, koje sa nama? Žarko Grubić iz Združenja Postanara, inače sam iz Rakovice. Pa svima je poznato da godišnje oko 100.000 ljudi više umre, a 60 i nešto hiljada se rodi u Srbiji, znači negdje oko 35.000 da više se umre nego što se rodi, znači. To je čitava jedna Rakovica, da nestajemo, tako reći. Ključno pitanje je demografije, odnosno bele kuge. Prvo treba vlada da to je strateško pitanje i treba da se donesu ključne odluke, odnosno programe. Ovo što je do sada donešeno, 100.000 za prvo dete ili šta ja znam za treće dete, neke povlastice, ja mislim da mi samo krećemo zgradu koja je sklona padu. Na jednoj, kako se zove, sastanku u sajmu, dole je bio za treće doba, je bio neki miting, neki sastanak, ja sam vratio gospodinu, gradonačelniku Malu, i iz medicine sam mu dao, jedan predlog, da više nema smisla da nama mladi kadrovi pa po 50.000 sa svojim porodicama odlaze u inostranstvo. Pa sam im dao primjer iz zdravstva. Kaže, anestezijologa nemamo, radiologa, pedijatra, patologa, hirurga, neurohirurga, svi pobjegoše napolje. A znate zašto nam to kaže? Zašto oni beže? Jer neke normalne porodice, znate, ako imate otac i majka, imaju dvoje dece, kad ta deca odrastu u jednom dvosobnom stanu, da li on mogu da osnuju porodice? Na što ja pucam? Na rešavanje stambenog pitanja. U ekspozeu premijeru 2014. godine je postavljeno obećanje da će početi izgradnja jeftinih stanova. Ja sam bio u diskusiji u Palati Srbije, na to pitanje je bila konferencija Nacionalna strategija stanovanja, to sam iznosio i u klubu poslanika. U negde novembru 2014. uzeo sam učešće u radu, pa je gospođa ministarka Mihajlović obećala izgradnje jeftinih stanova, međutim od toga nema ništa. Da, jasno je vaše pitanje, nažalost moramo da vas... 2016. a ni u ekspozeu Ane Brnović. Jer osnovna ljudska... Moram da vas prekinem, nemojte se ljutiti, ali shvatili smo pitanje i gospodin je odlično primetio. Evo da uzmemo dvojicu odraslih muškaraca Vanja koji sa svojih 30 godina žive sa roditeljima, jer nemaju gde. I kako oni sada da osnaju porodicu? Kako da zavedu devojku uopšte? Zato i pričamo o tim podsticajnim merama. Znači, sve treba da se uradi da sve ono što zavisi od nas samih, a to je da se tim mladim ljudima omogući da rade, da se osamostale, da imaju svoj stan, krov nad glavom, da supruga radi, da to ne bude misijom. To su te podsticajne mere o kojima ja pričam. Samo je pitanje koliko vi iskreno želite i koliko možete sad u ovom trenutku da uradite. Ali ako budemo čekali da se sve to odjednom desi, plašim se, vreme će proći. Ja sam više jako onako poučen time da velike stvari počinju od malih stvari, da osim što menjamo svest, da tim i malim stvarima nekako promijenim ili pobudimo svest kod žena, to je da čini mi se da kad tako gledate vi onda skoro da nemate rešenje, onda se čini da će tek to biti ozbiljan problem za 30-40 godina, ali nekako, ajte da nađemo izlaz, svetlo na kraju tunela, tako što ćemo stvarno tim mladim parovima da kada se odluče na brak, da ova država izađe, znate, ja afirmativno uvek pričam o nekom gospodinu Palmi, koga sad ne znam lično. Znate, koji na malim i vrlo konkretnim stvarima, ja sam čuo i juče na tom programu jedan podatak da je tim takvim podsticajnim merama podigao broj brakova, je u Jagodini skočio, ne znam, sa nekih
70-ak na 450. Novih ljudi koji su došli da žive. Za svako dete, ne znam, 1000 eura. Za treće, mnogo više. Ali eto, kako lokalna samouprava može kada ima neko ko je posvećen tome da uradi mnogo više nego sve možda ove mere koje će jednog dana demografski savet doneti, za koje se opet plaši ne budu samo mrtvo slovo na papiru, koje neće imati ko da primenjuje, ili ono što je najgore, kao što smo na samom početku rekli, da ćemo doći u situaciju i da kad ih budemo doneli, a steklo se čak i ekonomski uslovi, da nećemo imati za kim da ih sprovodimo. Da, to bi bilo zaista, zaista strašno, ali evo, trudimo se da apelujemo i stvarno je Dragan Marković, ma šta ko misli, ne ulazimo u politiku. Ma, to ali, sad više nema veze sa... Zaista, onako, za jednu i tekako pohvalu. I eto, može, imamo primjer da političari na ličnim primjerima koji su izgradili neke karijere ipak daju primjer. Evo, mi smo to istakli, vi ste kao mediji, vama se zahvaljujem, jer da vam kažem nešto, ja to opet smem da kažem iz svog iskustva, niko ne želi nikakvu ličnu promociju. Velika je stvar kad vi možete sat vremena na jednoj televiziji da pričate o nečemu, a da to niko ne želi da promeni kao kanal. Ja sam ubeđen, ovo o čemu smo pričali, 99% ljudi zna, razume i podržava. Znate, onda mi se uhvati skoro nerealno da to što svi mi pričamo, sa čim ćemo se svi složiti, da to konačno neko ne počne da primenje. O tako, tih malih stvari, te lokalne samouprave da postiču, znači dođe mladi bračni par, ti mu obezbediš sa onom venčanicom, posao, stan koji ćeš da plaćaš ako ne možeš. Pa ne, to tako se radi u svetu. Pa tako se, kad dobije dete da ne moraš da razmišlja o pampers pelenama, o dodatku. Evo, banalna stvar, od tih birokratsko-administrativnih stvari, znate vi koliko vam treba lutanja i obilaženja PIO fondova, domova zdravlja, izveštaje specijaliste, nošenje doznaka za nešto što sada u ovoj feri ovog zdravstvenog informatičkog sistema, nekog ZIS-a, kako ga mi zovemo skraćeno, vi nemate ono dovoljno klik. Zamislite ženu sa malim detetom koji treba da obiđe 6 punkta u ovom gradu da bi odnala neku doznaku u nekoj firmi. Pa zar to nije otežavajuća okolnost? Pa to su toliko male stvari koje su rešile bukvalno u 5 minuta, samo treba neko da krene da ih rešava. Eto, to je otprilike moja poruka za kraj. Znate da uvek imate poruku za kraj. Imamo još vremena, Vanja. Pa ne, znate, divno je gospodin primetio. Svi sve znamo. Ovo su već ispričane stvari. Mi se nalazimo u jednom velikom problemu. Za 30-50 godina nas skoro neće biti. Sve je u pravu. Mnogo više umire nego što se rađa. Imali smo pre 50 godina preko 100.000 beba se više rađalo nego dan danas. Šta ćete ljudi više od toga? Koji je podatak, koji je važni trenutak u ovoj državi od tog podatka? Ali, ajte da to, kako ćemo da rešavamo? Postavite prvo ljudi i pustite ljude koji to hoće iskreno da rešavaju. Svaka čast, gospodinu Palma. Ne slažem se ili se ne slažem s njegovom političkom opciju. Sasvim je sve jedno. Ali čovek, moramo priznamo, dovodi neke mlade ljude u tu Jagodinu, tim nekim ljudima daje neka sredstva, obezbeđuje stanove. Ti možeš ih prosto. Znate, ko to ne može da... Da vam kažem nešto, evo sad još jedan podatak koji strašno sam ponosan na taj podatak, a volim da ga istaknem. Skoro sam čitao ili sam video negde da je jedan mladi čovjek iz, mislim, iz Kumodraža, svakoj bebi koja se rodi daje, odnese čovjek 100 eura. Pa ja bih volio da vidim sliku tog momka, da ga dovedete ovde u studio, da zasluži pola sata na nekoj nacionalnoj frekvenciji, neke televizije. To je heroj čovjek. Iz, znači, najhumanijih razloga, najtoplijih, najvećih emocija čovjek ide svakoj mladoj ženi koja se porodi odnese 100 eura na kuću, adresu. Znači, nikad nisam vidio takav članak o tom dečku. A postoji čovjek, zove se, evo, dao sam vam sad negde možda neki ideju. Znači, koliko takvih ljudi ima? I sad ne možete da mi ubedite da u ovoj zemlji nisu dobri ljudi, da ne žele da dobro svom narodu, svojoj zemlji. Treba te ljude nekako izvući, nekako im dati šansu da pokažu ono što mogu, što hoće. Ima spasa za ovu zemlju i za ovaj narod. Ja sam ubeđen u sve to. Gde ima volje, ima i načina. Vas dobili bit će, zar ne? Ja se nadam. Hvala vam, Vanja, na izvanom vremenu. Hvala vam, Tamara, što ste mi dali priliku da ovim stvarima onako u skaficu, jer ovo ispada časkanje u skafu, a ovo su vrlo važne i velike teme i ako ih je neko čuo koje je trebao da čuje, u tom će nam zadovoljstvo biti mnogo veće. Tako je, tako je.
Hvala i vama, poštovani gledalci, što ste i danas bili uz nas. Sutra se ponovo vidimo sa početkom u 10 časova. Večeras ne propustite emisiju Samo slovenski, koju vodi moj kolega Miloš Stojković. Uživo od 21 čas, gost dr. Vojislav Šešelj. Ukoliko imate bilo kakva pitanja, možete da se javite. Srdačno vas pozdravljam i želim vam da ugodno provedete ostatak dana. Doviđenja.